Šta je bilo to? Nismo čuli. Slađana, šta je bilo? Opiši. Rekao, stavila sam prijateljski ruku na Jarana, on mi rekao da maknem ruku, da će me razbiti. Jarane, čuo sam da si nešto neraspoložen danas. Šta je? Nešto te muči ili šta? Ne, sve je u jedu. Ne, a budi iskren, ovo je iskrena televizija. Pa ja sam tijeko sve u jedu. Pa nije sve u redu, jer sam dozvao da si nešto ljut, da nešto nisi raspoložen. Šta, imaš opet problema sa Dubravkom? Ne. Nego koji je razlog? Nikoji. A je ti možda dosta emisije ili šta, jel te muči? Sve u jedu. Pa ne, nemo mi biti raspoložena da mi ne znamo. Moraš pa velim ti da je sve u jedu. Dobro, Jarane, okej. Okay. Dobro, ja ovdje sjedim sa jednom lijepom ženom, tema je ljubav. Poštovanje, prijateljstvo, seks, pa možda na tu temu Slađana da malo porazgovaraš sa Jaranom, da doznamo njegovo mišljenje, on je vrlo poznata osoba, on je novinar koji ima Oscara i možda neki ljudi koji sad gledaju televiziju mogu biti prosvjetljeni njegovim odgovorima. Pa Jarane, lijepo molim te da razgovarate kao prijatelj, Slađana je jedna draga osoba i ne moraš se bojati, jel tako? Evo, čisto izvolite, ko frendovi ćemo razgovarati. Imaš ti poštovanja prema ženama? Ti ja uvijek imam. Ti si javna osoba i dobar si, ili imaš? Imam. A zašto, kako nemaš, nisi imao prema meni poštovanja? E, neiskren je. Jesam ja. Pa da ti imaš poštovanja ne bi se skidao, nisi iskren. Jel imaš ti kako, evo, aj drugo pitanje, imaš ti kako u žensku sad? Ma ne, neko odgovori na to pitanje, dobro pitanje. Ovo prvo tvoje. Prije svega, gospodična. Molim te, makni ruku sa usta, jer pokrivaš, dovoljno si dugo na televiziji da znaš da te onda ne čujemo. Prije svega, gospodična Slađana, ja se nisam skidao, već si me ti skidala. A drugo, nek puste snimak. Prvi ili drugi? I prvi i drugi, ja se ne bojim nikog na svijetu. A zašto si ti mene lupio, imala sam plavo tu, ako imaš poštovanje... Zato što si izazivala. Ali imao si poštovanja prema meni. Pa imam ja poštovanja prema tebi, kao prijatelji ćemo mi uvijek ostati prijatelji. Ne, Jarane, ne možemo slušaj, biti prijatelji. Dok ja lajem ti šuti, molit ću te lijepo. Dobro. To je moj bontom. Dobro. Ovako, drugo je prijateljska ljubav, a drugo je seks i ljubav. A ti, ako ne razumiješ šta je prijateljska ljubav i muž i žena, onda ga ja i... Ajde, ne razumijem. Daj mi reći što je to prijateljska ljubav. Prijateljska ljubav, recimo ja i ti možemo otići u svaka doba van. Da. Izaći na kavicu. Nemoja značit da... Idemo odmah u krevet. To je za mene najveća... Znači, ne mora znaš da idemo odmah, već malo poslije. Pa, ako se dogovorimo. Pa, ali nije to prijateljska ljubav? Kako nije? Prijatelji se ne ševe, prijatelji su prijatelji. Pa ja sam prijatelj sa svim ženama. Jesi ti prijatelj sam? Jesam. Da si mi prijatelj, ne bi me lupio. Pa ne bi te ja poševio, zbog čega? Da. Prije svega, da sam se ja oženio na vrijeme... Ko što nisam, ti u tvojim godinama ja sam mogao imati u svojim godinama ili sina tvojih godina ili čejko. Znači, kad bi ja išao tebe ševit, ja bi išao svoju čejku. A zašto nisi imao ćerku? Zašto se nisi oženio? Zato jer sam zaostao u razvoju. Razvoj. Da. Šta ti, nije narastao nešto nisam. Li ti? Pa nije, ne kužim. Nije sve u kuću i seksu. Opljosno. Pa ne, jel što ti nije narastao, ne znam. Treba dušu imat. Još, ja nisam zaostala u razvoju, ali opet nisam se udala. Tvoj problem, udat ćeš se, mlada si, zgodna si, lijepa si. A što znači u razvoju da si zaostala? Nisam na vrijeme krenuo u školu. Imao sam upalu mozga, imao sam svojih problema u životu. Eto, sad jasno. Da ne pričam sad svoju povijest, jer počeću plakat, ludovati, to je to. A kakva veze ima škola sa ljubavi, sa ženitvom? Ma idi u... Zašto? Jarane. Čekaj.
Pa kad ti hoćeš mene iz pjeločilja? Neće zbog mi me. Mi čisto prijateljski razgovaramo. Pitaj ti mene sve, ja ti odgovaram. Ali iskreno, neko ti što lažeš, ti lažeš. Hoćemo nazvat moju mamu. Da je pitan. Što će meni tvoja mama? Pa da je pitan. Šta? Ovo što sam ti ja. Što, da je pitamo da li je istina da je sin zaostao u razvoju. Upjavo to. Aha. A ja se ne sidim. Samo se vi smijte. Da Bog, da Bog svima dao ono što je meni dao. Ma nije istina. I gotovo. Jarane, ja se ne smijem. Ali reci šta je to u tom životu što te muči. Reci, gledaj, ja, da ti mene pitaš, ja bi ti rekao. Ja kao mali imao sam 2-3 puta upalu mozga. I jedva sam ostao živ. Aha. Evo. I zato nisam pošao na vrijeme u školu. Pošao sam u prvi razred tek u 12. godini. Sad vam je jasno. A da li si ti zbog tog mene lupio, zbog tog tvoje upale mozga? Ne, a zašto me lupio? Zato što si izazivala. A kako će žena... Pa nemoj ješ ti mene skidat na silu ako ja neću. Ja te na silu, ja su... Ne, nisi, moj tata me je skidao. Reci mi, ta upala mozga, 3 puta si imao, jel? Da. I da li se to odrazilo kasnije... Da li si bio dobar u školi sa 12 godina u prvom razredu, si bio najpametniji možda? Normalno da jesam. Jel? Pa da. Nije to loše onda. Si naučio sve. Znaš čitati, pisati. Pitaj me nešto konkretno, pa nemoj me sad. Ne, jel znaš čitati, pisati to? Hvala Bogu. Znači sa 16 godina završio si osnovnu školu, jel tako? Da. Ne. Nego? Ako si išao u prvi razred... Kad si imao 12 godina. Koliko godina si imao kad si završio osnovnu školu? 20. A znači, padao si razrede? Ne. Nego? Pa, ja ću na ti 12 i 8 ću 20. Koliko se ja kužim u matematiku. Pa, osnovna škola traje 4 godine. Ja. Da, kod tebe. Na Peščenici. A di traje osnovna 8 godina? Svugdje. Ma nije, 4 imaš osnovne i 4 srednje, gimnazije. Dobio, ajde, dobio, ima 12. Nema veze. A da, zato se zove osnovna, jel je 8. Da, oprosti. Znači imao si 20 godina kad si završio osnovnu školu. Da. Daj mi reci... I 3 godine zanata, to je 23. Da. E. I šta ti fali? Lijep si, čovjek. I ništa. Normalan, pametan, postao si zvijezda i šta ti pali? I zašto bi sad ti plako nad svojom prošlošću? Ne bi plako jer mi je krivo kad me neko zafrkaje. Pa ko te zafrkaje? Nije bitno. Dobro. Ima ljudi. A znači bio si malo zakržljio do 12. godine, jel? Da. A reci mi, da li je to bilo... Samo mentalno ili neki dijelovi tijela su ti bili zakržljali isto? Recimo pišo. Gospod Malnaj. Da. Mi ne pričamo o seksu. Pa nije to seks, ne govorimo. Pišo je za mene seks. Nije, pišo je organ s kojim se piša. Da. Da. I svaki ima to. Nemaš samo ti. A mogu ja tebe sad nešto pitati? Izvoli. Jesi ti mene postavio sa ovom damom da pričam ili s tobom? Imaš pravo, oprosti, Slađana, vodi. Oprosti, ti. Dobro, izvoli. Ali isto, pita, mene zanima isto. Ajde, pitaj, opiši mom. Jel ti pišao isto za osto ili? Je. Mal ti je? Mali, da. I zato se ni... Hoćeš kad ti povećat. Evo, vidite i sad kak se ponaša. Pa? A čekaj, a šta bi ja tebi jekao sad? Ja te pitam normalno. Čekaj, a šta bi ja tebi sad jekao na to kad ti meni govoriš je ti pišo za os, je ti pišo mali. Ja kažem je, hoćeš ga povećat. Je to južno šta? Nije. Pa je. Koliko ja znam da nije. Ako smo prijatelji... Kako bi ja tebe sad pitao, što ti imaš tolike velike sise?
Pa opće nema velike sise, to oni kamerama uvećaju. Da, da, moj čača ima. A to tata ima sise? Gospodo. Da? Hoćemo mi nešto kulturno... Pa hoćemo, nisam... Ako misliš mene ispjevočiljati, daleko si se zajebala. Idemo nešto konkretno pitati. Pričat. Jane, rekla si što mislim o ženama. Da. Sve najbolje. Žene su za mene cvijet. Pojedine. Može sad još nešto. Pojedine, tamo, samo malo nisam... Tamo u sobi kad smo bili, ti si rekla da su žene sve kurve. Kad sam ti rekla, a što ti je mama? Žena isto. Rekao sam... Sve su žene kuljve, ali opljosti majko i ti si žena. Je znaš ko je to izjeko? Jara, prošli put u sobi. Ne, jedan veliki umjetnik. A zašto sad kažeš da su žene cvijeće? Cvijeće zato što ih volim ja iznad duše. A nisam ja kriv što su žene džubljadi u duši. Jer ne razumiju sijotinju. A kako to? Cvijeće je malo prije, a sad su džubre. Pojedine, ja sam jekao. Nisu sve žene. Da, pojedine su cvijeće, a ostale su džubre. Normalno. Što ne razumiju... Koja je pojedina žena za tebe? Što znači moj pojedina? Moj problem. Pa ne, znači sve su... Šta sam ja? Što sam ja, evo? Jel sam ja taj cvijet ili džubre? Svaki čovjek, od svakom čovjeku ima mišljenje u sebi. A evo, pa reci, ne valja imat mišljenje u sebi. Mi tu pričamo onako... Hoćeš da ti jeknem istinu? Hoću. Ti si za mene komad i pol, da te poševim, ne bi te poševio. Zato što ti je pišao mali, dobro, i... A daj, nije sve u piši. Dobro. I kajak te je. Misliš ti da... Da li je ona za tebe cvijet ili džubre? To odgovor. Da. Ona je za mene cvijet. Cvijet. A zašto si tu kod cvijet? Ma kod te jebe. I tu ću te još uvijek ako budeš dobija. Ali ja sam cvijet, rekao si, a cvijet si tu. A jesam ti rekao. Tu ću te opet i ako budeš opet... me izazivala. I nema. Ti svaki minut mijenjaš narav. Ne, nije to, to evo, je... Evo, kakvo sad mišljenje imaš o meni? Pa jeko sam ti, fantastično. Dobro, evo za minutu. Dobro, šta je ljubav, Jarane? Šta je to da se zaljubiš u samo jednu osobu? Ne u sve, nego sretneš to i zaljubiš. Kakav je to? Šta je ljubav? Joj, sad si me zateko, ali nećeš dugo, sad ću ja razmislit. Ljubav je za mene muž i žena, da se slažu, da se vole, makaj oni ne imaju kune u džepu, spavaju u šupama, to je za mene ljubav. A za mene ljubav nije ona koju ja, na primjer, imam ja žensku koja samo hoće interes. To za mene ljubav nije. Jednom ječ. Za mene je ljubav nešto fantastično. Kad ja vidim na ulici, a hvala Bogu vidim, svaki dan jer sam u firmi dostavlja svojoj. Kad vidim dvoje mladi da se ljube, da se slažu, meni srce plače. E to je za mene ljubav. Tako sam ja isto... Voljet iz srca, a ne iz duše, pardon, a ne iz... džepa i interesa. E, tako sam ja to plako, je za mene ljubav. Tako sam ja plako kad sam vidio tebe i Dubravku. Ja sam plako jer sam vidio da se dvoje starih ljudi ljube, jer ona je starija od tebe, ona je baka. Ti, hvala Bogu, isto više nisi u cvijetu mladosti.
Ja sam plako od sreće kad sam vidio kako se vi ljubite, makar ti nemaš zuba. Ona je tebe ljubila, a desnu stranu zubi nemaš. Rekla mi je, ja sam gledao, pio sam kavu u kafiću kada te ona sa jezikom poljubila i onda je nakon poljubu se rekla, joj, jebote Bog, Jarane, pa napravite zube, boli me jezik. I to je bila ljubav. I to je lijepo bilo gledat. Šta se desilo da sada nisi sa Dubravkom i da li je to bila ljubav? Molim. Na to pitanje ću ti odgovoriti u prisustvu nje. Za mene ona nije, ona je za mene prijateljica ostala u pjosi. Ja nju ne mrzim. Da. Ali nije bila ljubav to tako. Ali nije bila ljubav što sam ja očekivao kod nje. S tvoje strane je bila. S moje strane, sad ćemo je nazvat, pa je pitaj. Ajde, nazovi. Koji je? Čekaj. Nema broja. Nemam ovaj, mobitel mi je. A imaš broj? Imam broj. Aj, samo izađi danas broj, da ne kažemo javno broj, pa ćemo je uključiti. Može. Ajde. Daj kameramanu broj. Neko stavi ova kamera i godi tu. Mislim ja da nju Jara ne smije ni nazvat. Ne bojim se ja, sad ću svit. Šta kad te izređa sad? Nek izređa. Ali jajan će i sve. Ja ću ti krenuti odmah uvijek na pet, na ovaj da ti da se zvori kako hoćeš. Crveniš, Jaran? Ne. Zbog čega? Ja sam u pijavu. Nek svi čuju. A da li je tebi to možda dobro za tebe, zato što misliš da ćeš spomiriti ponovo sa Dubravkom? Ne. Zato si dao broj. Slušaj. Ženska glava, rekao sam ti, ja mogu sa njom biti prijatelj koji s tobom, a više je ništa. Zašto? Ja zbog čega? Ona, ja sam je pitao, idemo na stranke, zajedno. Ona nije htjela. Onda, da me voli, ona pišla na stan sa mnom. Što da plaćate popola? Čekaj, ako jedna ljudi hoće za primjer uzmimo ja ti sad. Da. Ako hoćemo zajedno biti. Ako ćemo zajedno biti. Zašto bi ja plaćao ovdje sam, a ti tamo? I ona meni tumači, mojam jazmicit. Ma šta ti imaš jazmicu, baba od 50 godina, čovjek? Jarane, zove te molim. Dubravka, ona te vidi sa prelijepom ženom sada, pa reci, evo ti Dubravke. Halo? Halo? Dobro večer. Pa dobro večer. Izvolite, gospođo Caljić. O, za Boga miloga, pa probudili ste me, malo sam zadrijemala. Pa tako i treba. Televizija uključena, ja sam, evo vidiš, stara sam i zadrijemala sam jebiga. Hvala Bogu. Dubravka, Jaran je rekao da je on tebe volio iskreno od srca, ali da ti njega nisi, da si ti njega volila samo za lovu i da si mu samo zbog interesa bila s njim. Eto, to je da te pitamo, je li istina?
Ma kakva istina, pa mi se volimo već 2 godine, posvađali smo se bar 20 puta u te 2 godine i to na mrtvo ime, tako da sam mislila da se više nikad ne budemo razgovarali. Ali ovo ti je zadnji put, gospođa Cajić. Čekaj, a za lovu, za koju lovu da ga volim? Koja je to lova? Za koju lovu? Pa ja nisam nikad nikoga volila iz interesa. Ne, ne, moj čača je volio mene. Tak mi njega čuj, to jest da smo si mi dijelili dobro i zlo, da mi je kupil cigarete, da mi je posudil novce, da to je, pa vratila sam, još kaznam, neke sam udužna. Ali s kojeg interesa, pa čekaj, danas sam gledala na televiziji, auto show je na Velesajmu, čovjek je kupio auto za 5 miliona kuna, e pa sad kad bi on tak imao 5 miliona kuna i kupio takav auto, pa da neko kaže da sam zato s njim, onda ajde de, ali ne znam iz kojeg interesa i za koju lovu. Kaj sad, probudila sam se pa baš mi moda, čekaj, morala bi kavu popiti pa da se onda razgovara. Ali gle, Dubravka, sa dužnim poštovanjem prema tebi, ti si žena, ali on izgleda odvratno, on je ružan muškarac. Šta si ti vidjela u njemu da si se zaljubila? Pa nije on ružan muškarac, on ima dušu, a čim neko ima dušu, onda ne može biti ni ružan. On je vrlo dobar, ali na momente eksplodira, popizdi šta bi ja rekla. Dubljavka, molim. Samo malo, opljosti. Pa čekaj, sad razgovaram s tobom ili Željkom, Željko me nešto pita. Šta ajde, pa sad ću ja tebi odgovoriti. Na momente, evo, Slađana kaže da ju je udario. Mene nije udario. Hvala Bogu. Mene i nije udaju nikad. Ću je uvijek. Mene a zbog nikad. Čega? Pa zbog tebe. Zbog tebe. Jer sam mene bio s tobom zato što me je skidala. Pa čekaj. Jer si vidjela sama. Čekaj, da kažemo sad Jaro pravu istinu. A nemoj zajebavati. Pa čekaj, mi uvijek istinu govorimo. Pa da, hvala ti Bogu. Pa da li si ti rekao, šuti sad dok ja pričam, ajde. Da si se ti onako ponašao prema Slađani meni usprkos, jer smo mi kao bili hvala Bogu svađi, pa sad usprkos meni da me napraviš ljubomornom, ali ja sam u tim godinama da ne mre više biti ljubomorna i za te lebace tako. Ja ti ne voliš me. Ma, sad si lagala iz sebe i mene. Prizna, ma, čekaj. Ma odjebi. Ma ne mrem pa sad, pa jesme ti zvao, da mi Željko zvao. Pa nemoj jes ti mene jebat. Jarane. Pa čekaj da kažemo sve ono kako je istina. Jarane. Idi u kujac. Ona te voli. Odjebi. Je znaš kad smo bili. Puknit će šama i pjeć svima sad. Pa nemoj ženu na sada suru za Boga. Aj ti. Željko skini je. Dubravka, se sjećaš kad je mene nazvala? Hoće mene skinut kad on hoće, a neka ti hoćeš. Ma skini je s linije. Dubravka, mogu ja nešto pitati? Ajde, Slađana me. Sjećaš ti se kad si nazvala mene? Molim? Sjećaš kad si me zvala da pitaš je li Jaran bio sa mnom ili sa Ninom Badrić? Da. Evo, da te Dubravka nije volila, ne bi zvala i ne bi provjeravala. Ma ne, isto ću i tebe i Dubljaku. Ali ti si rekao da se sad ti udaješ za njega, ja sam onda odustala. Nemoj mene jebat. Ja sam rekla, ali počeo me tući, nisam mogla izdržati to. E pa tako, neke stvari ne mogu ni ja izdržati. E, slušaj. Ja tebe tuko, daj, slušaj, pusti sad na mene. Slušaj jednu pusti, stvar. Ne pričam. Ako bude si zazivala, ja ću se tu da kao tijat pjesvima. Nemoj mene jebat. Pa Jaro, ne može se tak prema ženama. Ti šuti, odjebi. Pa ti, gotovo. Pa kad smo bili sami, nikad se ovak nisi ponašao. Ma jebi se! Kad smo sami, manji si od makova zrna, a kad imaš publiku, onda noriš. Ma jebi se! Pa nema se sad momentalno s kim, evo, sama sam. Jesa ti u zatonu, pjekuće, jeko. Isto. Čekaj, ja sam unuda prolazila i ti si mene zvao. Da! Ti radiš Dubravo. A ku si gljenula u zaton? Pa u zatonu je sastanak sa gospođom Verom. Jesa ti isto, jeko, isto. Pa sa gospođom ja Verom. Ja ne lažem nikad Vlado Matijević. I Vlado Matijević me zove. Odjedi. Naravno da sam došla, pa mi smo bili i kolege na OTV-u. Nema više. I prijatelji, i stanovali smo zajedno. Gote. I krenula je ta ljubav zube, nisi napravio, obećao si mi odmah iza nove godine. Ne znam više šta bi rekla. Kaj? Da li sam ti rekla, ako hoćeš živjeti sa mnom, da moraš prvo zube napraviti? A znači tako ucijena? Nije. A da! Ne, kad sam te ja pitao u krevet, ti si jekla u klimak.
klimacu sam. A za tjuge nisi u klimacu. Ne, za moment. Jeli? Ja nema volju za seks. Maću kuljac. Ma ne, Jaro. Odjebi. Pa i žena u klimacu. Nemo ješ mene jebat. Pa, če, pa znači, mogu ja malo ne se. Znači ti mene voliš da ja napravim zube. Evo ti kuljac. Pa čekaj kad se ljubi. Ma odjebi. Da grebeš tim zubima sad dva, tri u kosu. A puši. Eto ti ga naš. Nemo mene jebat. Pa, nisam ti ja budala ničija. Pa neću nicija. Prekinuti ovaj, jel, zašto ja Željka prekini, pustim. Prekini, ajde. Željko, molim te, makni je. Pa možda me nešto još svađena treba pitat, neću s tobom razgovarati. Dubravka, još nešto da te pitam. Ajde. Jel ti voliš još Jarana? Ma naravno, jebi te. Naravno, na neki način da. Jarane, nazvira, Jarane. A puši kulja citi joj. Eto, ja ne znam čemu ta nervoza i ta agresivnost, ja to ne razumijem. Dubravka, jel ti njega voliš? Pa volim ga Slađana na neki način, on je stvarno dobar čovjek, ima dušu. Nema on dušu. Dubravka, ja znam kad si ti mene zvala i rekla jel bio s tobom, ja sam rekla da se mislim udat za njega i tad si ti... Ja sam rekla da nemam ništa protiv, ko što i nemam. Da. On ima dušu, ali na momente ne znam, možda ta upala mozga iz djetinjstva utječe, nemam pojma, ali... A kako je vama zajedno bilo, Dubravka? Pa mi smo više živjeli kao prijatelji, sve je dobro. On pa jeste, je imali, jeste imali pa, odnose te nekakve? Pa krenulo je, ali nije tako nešto, ništa konkretno. Ja, nego šta sam htjela reći? Da si ti... Jaran je rekao da ste spavali, ti si da. To potvrdio. Pa spavali smo mi, ali on je bio džentlmen pa rekao ako ti nećeš, nećeš, ali u ostalom kad nećeš, kad si u tom klimaksu, onda se jebi, sad će on, ima on još 3-4, ne znam, u Osijeku kad je bio sa 4 žene imao priliku i to, ma nekenke, ne znam, ja sam žena u godinama. Spavati, međutim, nije htio on zbog mene s njima spavati, me, trebao je to iskoristiti, ja bi... Nije, on vam je lagao cijelo vrijeme, jer on kad je bio s vama, on je htio spavat sa mnom. Ali ja to nisam, jer sam ja osjetila da vi njega volite. Ne, ne, on je Slađana meni rekao da je meni iz inata napravio ono što je napravio, da me napravi ljubomornom. Da. A pošto ja imam 49 godina, troje unučari, tako ozbiljna sam žena, ja nisam ni u mladim danima bila ljubomorna, pa šta bi sad. A zašto niste htjeli ići s njim na stan? Zašto se ne udate za njega? O, pa stanovali smo mi zajedno. Jer, kak da se udam? Ja sam podstanar, on je podstanar, kak da se udam? Pa nemamo, velim ti. On kaže, iz koristi sam živjela s njim. Vidiš, javno me vrijeđa, nikad s nikim iz koristi nisam živjela. Nije vam dao novce i to? Ma pa mi smo dijelili dobro i zlo, sad ne znam koje to novce, cigarete i tako, te sitne potrebe, to smo uzajamno, kad imam ja, kad ima on, ima on i tako, to je sve. Ljubljava. A vratio si se. Ne, ja sam se vratio, ali hoću ti jeći, zašto smo se mi jastavili? Hoćeš da ti ja kažem? Hoćeš da ti ja kažem? Ja znam zašto. Čekaj, hoćeš da ti ja kažem? Ajde, ajde. Šuti! Pa ja se ne bojim istine, ajde. Šuti. Nemoj ženi vikada šuti. Ovako. Budi nježan. Ovako. Ajde. Mi smo se jasavili definitivno zato ja, ti plaća stan. Ja plaćam na drugom mjestu. Ako hoćemo zajedno biti, jesam ti predlago, idemo na stan. Da. Zajedno. Da. A ti si jekla da jazmiš njih. Koju pičku matenju će žena jazmišćat puno od 50-ih godina? Pa čekaj, Jaro. Ma daj me, nemo jebam. Ugla si me za nos. Pa da li ja sad mogu odgovorit? Može, izvoli. Eto, tamo kod Jimija gdje si našao stan, to zapravo zajedno smo bili. Da. Lijepo sam ti rekla, ovdje ti znaš da imam troje unučadi. Samo malo, a jesi ti, samo malo imam na to, samo malo, dozvoli, imam na to, jesi jekla svojoj tanji predavno, predavnom, da se seliš kod mene u Osječku kod Jimija, da ćemo uzeti Vladimiju i Luku tjedan dana. Da. Pa ti ne znaš šta hoće sama. Čekaj, mogu ja sam odgovorit? Djeci. Pa čekaj, djeca ne mogu puzati po onom pepelu, po onom... Onda što si govorila? Onda pa lažeš ko najveće džublje. Ja nisam znala da su takvi uvjeti tamo. Ne, pa jesi sama iz početka je bila sa mnom. Da.
Pa? A sada bi mogli... Jesi spavala sa mnom u krevetu? Da. Ali Jarane, ti lažeš, ti si svima nama rekao da si imao seks sa Dubravkom. Jesam, pitanje! A ona kaže da lažeš, da nije. Kaže da lažeš. To ona može mačku odjeb. Nabit. Dubravka, ja jel lažeš ti iskino ili on? Je ti. Reci, pa lažemo jedan i drugi. Šta, Malnaj, šta je za tebe spavanje sa ženskom? Pa to da se skine. Jebačina. Da. Pa? Čekaj. Je ti iskino, jesam te jebo ili nisam? Čekaj. Kaj? Pa je ti pička mu matena. Čekaj. Da pa se zna. U vezi važno... Ma nemo ti smo... meni, čeka, čeka. Pa vidi, je vidiš Malnaj da se izmotava. A nije istina. Ma idi u pizdu, pa, matena. Pa da se neiskrena. U ostalom, ti stalno govoriš da ljubav nije seks. Pa nije. Pa i nije. Pa nije. A čeka, kad sam te pitao, idemo se jebat, ti si jehla u klimaksu. A za druge nisi. Čekaj. Mašu kujac, mene ćeš jebat. Čekaj. Meni je isto potjebno koji svi drugima. Pa znači da je za tebe, da je za tebe ljubav seks. Normalno. I još više od seksa. Pa čekaj, ja sam bila u zatvoru godinu dana. Tad je još moj suprug bio živ. Ja sam ga volila, a nismo se seksali kad sam bila u zatvoru. Kad je glup. Pa, pa nije me mogao u zatvoru, Bože me... Pa recite mi ali čekaj, nisam ja sad u zatvoru. Pa jesi... ja ti hoću reći da ti možeš i bez seksa nekoga voliti. Evo ti kujac. A ne, ti si rekao ja ću tebi sad iz inata oslađanu, ja ću ovu, ja ću normalno. Ono. Pa normalno šteta, da mi to povrijedilo. Ne, a ne bi te ja jebao kad bi mi se tu postavila, ne bi te jebao. Čekaj, još samo ovo da kažem da ne troše te impulse na mobitel. Ja sam tebi rekao da za vrijeme korizme odričem seksa, jel tako? E, je, a za drugim... Čuo sam sve, molim. Samo je s tobom, ne. Molim te. Ti si se odrekao pijake četiri molim dana te. Svega. Ja molim te. Bez... E, daj se skidi sa telefona. Pa čekaj, mene je Željko nazvao, nisi me ti nazvao. Dubravka, molim. Jesi ti bila ljubomorna kad je njemu Luca tamo radila što je radila? Pa nisam bila ljubomorna. Pa vidiš da me nije voljela nikad. To mi je bilo vulgarno. Vidiš da me nisi voljela nikad, samo... Ja ti inte jesa, i ne seji. Ne, moram reći otvoreno da mi se gadilo, užasno. Gadilo bi se. Što nisi ti meni dala to? Moju, ja. Svoju pažnju pjeva meni dala. Ne, ne, ti pitaš što ona tebi nije pušila kurac, jel ma da? Ne to, pa već si... ljubav. Pa ali, Jarane. Ma. Ako ja kažem, sada mi nije dobro, nisam za seks, muči me klimaks, imam valunge, šumove u glavi... A za druge i nemaš! Ma za koje druge? Nemo da pričam! Ma za koje druge? Nemo da pričam! Ja ako sam rekla da se neću seksa 40 dana za vrijeme korizme, ja da, neću... Da, a ti ali, si rekao da nećeš samo malo, to nije 40 dana, to je 2-3 mjeseca! Nisam za seks. Da. A to je bilo da nisam 2 godine za seksa da sam u braku. Ti si rekao ako padneš u krevet ja ću te njegovat. Znači nema ako padnem šance. U krevet, ako sam invalid ne mogu se seksa. Ti si obećao da će me njegovat. Znači ti da. Bi onda pizdio ako se ja ne mogu stvarno seksat. Da, da. Ne, on bi tebe da padneš u krevet, on bi tebe onda, tek onda bi te seksualno iskoristio kad se ne možeš braniti. Nema šanse. Ne, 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 to ne bi, on nije nasilan. Šta se toga tiče, ja nasilan je stvarno je, Dubravka, ne znaš ga, još slušaj, nasilan. Slušaj, Dubravka. Molim. Samo malo. Reci. Jeci ljudima. Reci. Jesi sa mnom spavala u Vodičkoj ulici? Da. U krevetu? Da. Jesam te pipno? Malo si me počeo pipat, a čeka, a jesam te pipno? Malo. Jesi jekla? Nemoj, ja ne prijatelj smo, nemoj. Tako je, rekao sam odustao. I ti si otišao u WC. Jesam bio fej. A šta si u WC-u radio? I bio si fej, da? E. I to a šta si radio u WC-u? Šta si radio? Tako. Jer ja sam rekla, nemoj me dirati, ja sam prijatelji. A čekaj, prijateljica ti leži u krevetu, a ti u WC-u drkaš. Šta je to lijepo? Tako je, to je istina, živa istina, eto. Reci, ali lažem ili ne lažem? Živa istina. Eto. Eto, pa sramota ti... je da ti tako prijateljstva imaš. Ja nisam nasiljan čovjek.
Da. Ja neću na silu. Ne, ne. On kad je sa ženom sam u četiri zida, on nije nasilan. On malo, kad ima publiku, onda malo pojača to. Nije tako. Istina. Ali inače je jako nježan i... Jesam ti u zatonu i sam drka u WC-u. Paj puta. Isto to. Ko je? To. U zatonu pjekuće. Jesam ti jeko to. Ko je? Nemamo ja ti više šta pričat. Ja sam to lijeko pije svima. I nemamo. A šta bih da sjednem za stol kod tebe? I nemamo šta pričat. I kad sam rekao da ću se maknut, da ću sjest na drugu stranu, rekao si ostani tu, onda šta? Pa hvala Bogu. A ja sam tu. Da li ti Jara ne patiš? Ja imam osjećaj da ti ne. Patiš zbog Dubravke. I meni je žao ne. Da jedna lijepa veza tako završi. Ne. Ne. Ali gledaj, ispada da patiš, jel? Ne. Ne bi je molio da ostane za tvojim stolom, ti si neraspoložen zadnje ne. Vrijeme. Ne, ne patim ja. Željko, da. Ti si nama rekao da moramo probati, da li možemo zajedno da malo... I normalno, i šta si ti napravila? Kako tu ja? Samo malo, Dubljanka. Samo malo, idi u kuljac. Kako tu ja proba s sobom? Ja te zovem. Na stan da idemo zajedno, ja ti govorim, zašto bi mi plaćali jedan stan i drugi ako mislimo zajedno živit, a ti nećeš. Kako ću ja pljoba s tobom, Bog te jebo. A ne možeš pljobat. Čekaj, kako ću pljobat? Čekaj. Ani jeci. Polako. Kako ću pljobat? A onda, Željko, kada ma smo razgovarali zajedno, ti i ja, tvoja supruga je bila, sjećaš se onom kako ću pljobat? Dobro, ja ne šuti sad. Dobro. Ali već, nakon dva tjedna, on je htio da se mi ženimo i da mi budemo zajedno, ali da šta imamo razmišljati sa 50 godina, ma koji kurac baba? Sada ćeš ti razmišljati baba od 50 godina. I iz dana u dan. Onda na čemu sam ja? Onda na čemu sam ja? Rekao, čekaj, ja... Pa na čemu sam, normalno? Ne mogu ti... Gdje zavlačiš i mene i sebe? To sve mora spontano doći. Ali, Jarane... Spontano 100 godina ću imati... Da, suđeno nije izgubljeno, ali on je htio na silu i bok, Da, imaš pravo, Dubravka. Jarane, ne možeš ti nakon dva tjedna odlučiti da se ženiš nekim... Ne! Spontano, ja sam ti rekao, probaj živite zajedno, ja sam... vidite da li se slažete, da li gospod ne volite. Gospod Jeko, a ja sam njoj pjedlago to. Ja sam njoj pjedlago. Da. Idemo pokušati 2-3 mjeseca, ako ne ide, ne ide, svak sebi, ja sebi. Da. Nećeš ništa izgubit, da. Samo ćeš dobit. A kad si dobila ovakvog čovjeka kao što sam ja, tako. Ne da se ja falim, dobila si 10 na lotu. Da, Željko. A ona nije htjela, ko te jebe. I rekao mi je da ću biti prva dama Evrope. Ne upravo to. Nego i mogla prva bi dama bit. Evrope i princeza. I mogla bi biti. Pa kao, mene to ne zanima. Dubravka, kao prvo ja sam plaćao taj stan u kojem Jaran živi. Nije to bio neki stan, ali je bilo ono mjesto. I Jaranu, normalno, ja plaćam svake subote, on je vrlo pošten čovjek. I mogla bi biti. I ovaj, onda je on tebe toliko volio da je on naručio taksi. Upravo kad ti to. Nisi imala cigarete, tebi je taksi nosio bijeli Marlboro. Ne bijeli Marlboro, nego Largo. Largo, da. Largo. Pa to je ljubav. A koji bi to čovjek njoj, koji bi to i jedan čovjek tako napravio, ko što sam ja. Pa čekaj, ali taj taksista je bio ljut, jer mu na koncu nije plaćeno to nosi. Pa nema veze, ali ja sam kupio... On je bio ljuda, kaj ga jeta, budalo, pola sebi, pola tebi. Ali njoj je taksi... Ali čekaj, taksi nije, nisi platio, pa vidiš, bio je ljut taksi vozač. Iz reda su ga izvukli, van nije plaćen taksi, to je inače prijatelj od Rame, i ja tog čovjeka znam. Pa lako, ja bi poslala sad njemu s taksijem večeru, ne znam. Ma, poslala bi mi kuljac. Da. Nemo mene jebat. Eto, Željko, ti znaš da sam ja iskrena sveta. Da, žao mi je da je to jedna lijepa veza. Ti si za mene najveće džublje. Pa nemoj tako da se rastanemo s takvim riječima. Dubravka je jedna draga osoba. Nema šanse. Žao mi je da to tako završilo. Vidiš, ljubav nije laka stvar. To je stvarno... Željko! Izvoli. Ja ti velim jednu stvar. Ja patim za njom. I plaćem se.
Pa vidim patio ja to. Sam. Vidim i ali sada više pa... ne. I zato me vrijeđaš. Jer sam vidio da nema pomoći. Jer ne možeš ti, Željko, samo malo, kako ćeš ti stajo konja naučiti da jaše? Hoćeš reći, ja sam stara kobila. A ti si stara kobila za mene. Kako ću ja tebi dokazat neke stvari? A zato kod mene to nema, malo sporije ide. Trebalo pa ti nemaš pameti u glavi. Sve bi bilo u redu. Ti da imaš pameti u glavi, ti bi jazbisla. I bila bi prva princeza i dama Evrope. Upravo to. Znači još ima šanse Dubravka kod tebe. Nema. Nikakve. Ne znam. Samo Jarane, da znaš da se starog konja može naučiti da se ne jaše. Ne može. Ali ide polako. Dobro, ne, dobro, Dubravka. Ne, polako, pa naravno. Da. Koliko ću ja čekat kad ja ostajem kog kljuša? Jel rekao je da sam upropasila njegove mlade godine? Upropasila si mi život. I život? Jesi. To znači da će se zbog ljubavi za mnom ubiti ili šta? Nema veze. Par puta mi je rekao da će se i ubiti, ne znam šta da radim. Nema šanse, ja se ne ubijam ni za kog. Onda dobro, drago mi je, samo da to ne napraviš jer da te imam na duši. Ma odjebila. A čuva, možda bi bilo bolje da se ubije. Nema pjevočilja ti. Samo ćete svi, doći ja sutra da javnice pa ću ti glavu jazbiti. Meni? Tebi, da. Čuvaj se, Dubravka, mene... Jesi pokvaljena iznad duše. Eto, po kom pitanju? Po zato svim pitanjima. Zato sad ti pitanjima. Ne dam oni stvari. Željko! Halo, da? Da? Ne mogu ja tebe pitat, Dubravka, ti šuti. Mogu pa. Ja tebe nešto pitat? Izvoli. I jedan čovjek, kad bi tako nudio ženskoj, kao što ja njoj... Da bude dama prva... Samo malo idi u kujat! Bili koji pisao, normalno da bi svaki... Svaka to... žena bi pristala. Upljavo to! Da, neko da život i sve. A neće. Onda... Ajde evo zaprosi Slađanu, ona ti je mlađa još ti može i robit. Ma Slađana je sa mene... Svijete i ja joj ne bi jebao kad bi se tu skinula gola. Čekaj, ali tebi je želja da još imaš djete, a ja rodit više ne mogu, ja sam u klimaksu i to ti duboko. Ti si u klimaksu, Dubravka, stotinu godina. Može malo. Dubravka, ne može. Ja sam može vidjela da se vas dvoje volite, odlučila nema sam šanse se povuć, iako mi je to ajde, teško. Ajde, pomirite se, pa. Ma nema šanse, Pa mi se vidimo skoro svaki dan. Alo, Željko, ne moješ me natjeljat na to. Ne, neću te ja natjeljat. Ja bi poginu, Bog te jebo, neću. Ali gledaj. Čvrsto odlučim, neću. Pa molim i te. I gotovo. Ja, pa ja sam ti život upopatio. Mene ne može niko jebat. Ne. I moja majka mene nije zajebavala. Pa dobro. Eto, čitavo pa vrijeme se govori da seks nije ljubav, kao to i Jaran priča i svi, ali on je ljud zbog seksa. Doj malo, kad si mi zadnji put dala? Kad si mi zadnji put dala? Pa... Au! Bože, dragi, pa moramo vidjeti, ali pa ne mogu ja tebi davat samo tako, a na koncu nija ne znam na čemu sam, kad si 5 minuta dobro, a ostali ti od danas ljud. Zato... Ali ima ona pravo, ti nisi stabilna osoba. Dobio, nisam. Ali gledaj, to što Dubravka je stara i u klimaksu je pa ne može imati djece, to nije problem. Vi možete posvojiti djecu. Pa upravo to, pa ja sam joj čak i to... To! Ma, a šta ćemo posvajati, imam ja troje unučadi, pa evo, o njima ćemo voditi brigu. Nema šanse! I sad ću ja posvajati. Ma nema šanse! Možeš ti naći ženu koja ima 35 godina koja može... Evo vidi, Željko, ispada da me ne voli. Da. Vidiš da me odbaciva od sebe. Da, vidim. Da me voli, ne bi to nikad rekla. Istina, Jadan. Je istina. Istina, da. Vidi se me ne voli. Da. Ni malo me ne voli. Da. Ne, ona tebe poštuje. Prijavi se svetica dana. Da. Žao mi je da tako patiš, Jadane. Žao mi je. Pa i ti da mene voliš, onda bi me razumio. Moj klimaks, moje valunge, moju korizmu i tako dalje. Je. Ja sam razumila kad nisi 4 dana pio u početku korizme pa si bio živčan. Oćeš bez alkohola, to, bez pive. Oćeš 100 godina da si u klimaksu. Ali Jaran, klimaks dođe s godinama.
I nakon toga žena više ne može rađati. Ti to ne znaš, Jadane. Daj mi objasni Slađana šta je. Daj, Dubravka, daj objasni Jaranu šta je klimaks. On ne razumije, on misli da ti njega daje. Jaran, šta je klimaks? Pa eto, klimaks je nema više. Oće šta ti ja kažem šta je klimaks? Da. To kad žena gubi menzes. E to je klimaks. A i dalje može rodit po tvome, jel? Ne može. A zašto ne može, aj ti meni reci. Zato što ne može, jer nije materinica kako tjeba. Ne, ne, nema više, jajaca više nisu sposobna za oplodnju, pa naravno ne mogu se ugnjeziti u maternicu i tak dalje. A možda i tvoji spermazoidi, kak se to stručno zove, ja ne znam, su manje pokretni, sporadi tvoji godina. Ili opijeni od pive. Ili opijeni od pive, pa su mrtvi, isto ne mreju šetati imo tamo, može biti greška i kod tebe. Nego pijani leže. E? U tvojim jajima. Jer on misli da je on u cvijetu mladosti, a ja sam stara baba i šta više imam razmišljati, jer mi je to jedinstvena prilika da mlađeg čovjeka imam kraj sebe. Hvala Bogu! I kaj sad, šta igra jedna godina u 43 njegove godine ili koliko ima, kaj ja znam, ili u moje 50? On se nemre više, on oče sutra da mu kažem da sam njegova Božja, zapravo njegova pa Božja, ne Božja pa njegova. I da živimo zajedno. Ja moram preko noći reći da ili ne. No, ja moram razmisliti. Ja moram malo vidjeti kako se ponašati u društvu. Ma koju pičku maternu će žena u 50. godina mislit? Maj, moja mama... Koju pičku maternu ti ćeš mislit? Kad se zaljubiš. Ti ćeš mislit. Pa mora razmisliti, pa naravno da moram. Ma ide u kujac, jasni. Dobra, okay. Pa ne bi se udala ni za ovo Hrvata što je kupio auto, evo na Velesajmu za 5 miliona. Ne bi, kad bi ti neko neke velike novce ponudio i kućeljinu moja Dubjavka bi išla sve še, lizala bi mu pete. Dubravka, pusti Jarane, mogu daj Dubravka ne nešto pita. Dubravka, jesi konačno razmislila, imala sad vremena, jesi razmislila? Nema šanse, pa, sad ja ne. Pa sam nakon ovog ponašanja, moj odgovor je sigurno ne, i ne, i ne. I ja isto, ne, i ne, ne, i ne. Jer ti ćeš doć meni. Šta, da budem princesa? Ti ćeš doć meni, gospodjo. Evo nek cijela javnost zna. Ti ćeš mene molit, a ja ću ti dat ovaj bosanski. Ne, ne, pa ja sam tebi rekao da se neću udat, a ne ti meni. Dobro. Dvije negacije su zapravo potvrda. Dva ne je da. Dvije minus i minus daju plus. Da. Nema šanse više. Dobro, ja meni je žao, meni je žao da ako je to istina, zato jer ste vi oba dva dragi ljudi, ja sam samo inzistirao da se upoznate, da živite neko vreme zajedno i da ne letite brzo pleto u brak. Ipak a jeko sam ja njoj. Da, ipak Dubravka, ti imaš troje unučadi, u klimaksu si, Jaran je jedan draga osoba, on ima siguran posao u Ligu, evo i kod mene, on će doživotno raditi. Hvala Bogu. Da, pa ja imam sigurnu mirovinu. Ma imaš ti sigurnu kuljac. Kad si dobila mirovinu? Pola godine te ja financijam. Da ti iskreno kažem zašto nisam dobila mirovinu. Ko te financija pola godine? Jeci! Jeci istinu! Ja te financijam! Pola godine! Pola godine! Isuse i Bože! Pola godine! Pa ti znaš koliko samo ja... Samo za interjer si sa mnom bila. Et. I ne seji. A zašto nema mirovinu? Zato što je ušao u dugove. Aha. Da, zato što mi braco Cigan na vrijeme nije vratio novce. Ko, braco Cigan nije vratio? Da, pa znaš da sam mu bilo posudila. A zašto, čekaj, a zašto si ti tako? Pa mi je stalno Jaro govorio da će me Cigo zajebat, nije me zajebo, na kraju je vratio sve. Jeko, slušaj jednu stvar. Cigo me jedini nije zajebo. Jeko, pa, eto, to je moj braco, vidiš. Ovako. Molim. Ne pričam s tobom, Jeko. Izvoli. Ovako, sad ću ti istinu jeći kakva je ona. Jadila je u zatvoru kod Velje Opačak. Dobila je 1500 kuna. Meni kune nije dala. Nije istina. Potjošila si sve. Nije istina da sam dobila. Prodala si onaj mašazje 2,5.
jesam ti ja tjađo i kune. Ti kad imaš novce, ti si glavna. Ma hajde. Ma hajde, to si ti. Hoćemo nazvat Velju Opačak. Ajde zovi sad odmah. Ili Ivu Opačak. Zovi, zovi, ajde. Nemoj sjat. Pa zovi odmah sad, ajde. Koliko su ti dali novaca za 15 dana? Pita njih, ti kaži pita 500 ti, nije. Pita ti sama sebe. Pa čekaj, nisu mi dali, ja sam radila. Pa dobio, a gdje sam ja to znao? I da Beni nije ostao raditi, ja bi ostala čekaj, dalje. Čekaj, gdje sam ja to znao? Nisam. A on će sa mnom bit. Čekaj, šta ja tebi trebala bi račune polagat? Pa mom pokojnom mužu nisam nikad račune morala polagat. Šta je a jesam ja tebi polago? Ti meni. Kad kod sam imao nešto, jesam ti rekao. Kupi ti neku večer kod Nine, opet joj bonove kupuješ kod pa Nine. Pa kuja se boli za Ninom? Pa čekaj. Ma čekaj, kuja pa se boli. Pa sve to zbrajam, pušenje Luci. Slušaj. Skidanje pred, kako se Snježana ili kako se zove. Gospodjo, gospodjo. I ove sve, pa čekaj malo, pa ja to gospodjo. Trebam kurat. I sad na kraju ljutiš se na mene jedan ljutim dan i odeš se Nini. Zato što nisi u pljavu. Da si ti jekla čvrsto, Jajane, idemo na stan, makaj u supu. Čekaj, nema okretat, molim te, ja o drugim stvarima pričam. Ako ja čekaj, idi u kujat. 40 dana ćeš halo. Ode s Nini. Halo. A ti ako mene voliš, ti ćeš čekati 400 dana. E, kuta da ti malo. E. Eto, sad idem spavat, šta da radim, Željko? Da. Čujem, slušaj, ostan na liniji, e, slušaj. Još. Ostani. Ajde, ja ostanem na liniji dok mi Željko kaže, a ne ti. Ja ću ti jeći, jer sam ja u cudi. Ne, Željko će meni halo, reći ili ja ću reći. Halo, slušaj, da ti reći. Kazem istinu ovu. Ajde. Jesi ti... Znam da nećeš lagat, ali razmisli dobro. Razmislila, eto želite. Čekam ja. Šta je sad, Jarane? Da, jesi ti ov... E, to ne, ne, vidi šta je istina. Ti, Dubljavka, da si čvrsto jekla, Jajane, idemo na stan, ja ne bi nikog, ni Luta mi ne bi pušila, ni ona me ne bi skidala, jesi sama vidila... Nije tebe slad... Samo malo! Skidala, e, ja pričam. Jesi pa čekaj, ti pričaš, a kad ja pričam, ti nećeš slušati. Halo, čekaj, ajde, ja ću završiti. Jesi sama vidjela da sam ja nju s kojim i udalio ja toga. Radi kako mene. Možeš biti takva? Radi mene si. A ja sam to radio sve da vidim... Da mene ne praviš ljubomorno. Ljubomorno, da vidim koliko ti mene voliš i koliko ti... Do mene cijeni, zavidio sam. Znači, javno da treba za... pušiti na televiziji da bi otkrio koliko sam ja, koliko upravo te volim. Upravo to, koliko me cijeniš i voliš. Ali ti od mene... I šta, kad si se vratio s te televizije, kad si Luci pušio, ubit sam te trebala od ljubomore ili šta? Čekaj, ti od mene budalu si jadila cijeli život. Čekaj, e, pa... dosta ti... Ma ko se u Bosni drva nosi? Ma koja žena bi durala da javno na televiziji pušiš drugoj, ona tebi, pardon. Ljubljavka! Onu stvar, da se skida pred ovako mladom zgodom kurom i da ja to duram. Ljubljavka! Reci. Ma ko se u Bosni ma drva nosi? Ma to se tu tako drva nose. Tu se tako drva nose. E lako. Ali mene ne možeš napraviti ljubomornom da s tim stvari. Znači, ne voliš me. Ja jedem ženu... Koja nije malo ljubomojna. Ne mogu na to biti ljubomojna, e onda, to mi se gadi. Onda ne voliš me. To mi I se gadi, to mi je vulgarno. I nemoj se luda da ne voliš. Pa ne I... mogu imati želudac, jer mi je to vulgarno. Prosti, ajmo završit. Pa čekaj, žena da svaka kažela, koja voli muškarca, nemojte sve onda... dopucit. Molim. A? Oprosti, sad sam pričala dok si govorio, pa nisam... Ma jedi se. Žena koja svaka... Muškarca voli iskreno, neće njemu dopustiti da takve gluposti jadi, jer ga voli. A šta sam ja trebala kroz ekran doletiti na OTV i tebe i šamara? A ja sam vidio da ti mene pomalo odbacivaš. Pa zgadilo mi se to, naravno. Čekaj, prije, prije toga, nemoj mene jebat. Nije prije, to bilo prije, Luce, ne seji. Ne. E,
Sad ja ti ja prelažem ti sve istinu govorim. Pa ja sam veliki filozof za tebe. Pa doktorca nauka. To se zna i filozofiraju. Doktorca nauka. U odnosu na mene. Nek te bude stid. Mene neka bude stid ili tebe da, šta radiš na televiziji. Da. Pa čekaj, mene je stid od moje djece šta si radio tamo. Hvala Bogu. Nek tebe budi, nek te upljavo ču, bude stid tvoje djece da si meni dopustila da to jadis jer me nisi voljela. Pa nisi meni pitao mi je što napravi. Čekaj, ja sam vidio, pa o čemu mi pričamo? Nema. O čemu? O pušenju, Luci. A ja sam vidio. O pušenju, da. Ja sam vidio da ti mene nimalo ne sliviš. Da. Zato sam ja napravio to. Izinata. A da sam ja vidio da ti mene imalo voliš. Ja to ne bi sigurno napravio. Pa čekaj, ti nisi 2 mjeseca u vezi mogao izdržati, pa kako bi 20 ili 30 godina, 40, šta ja znam koliko ljudi žive zajedno. A koliko si mi dala u 2-3 mjeseca? Hoće šta ja kažem? Ne znam. Dva put. Dva put, nemam da. Pojma. Nemam pojma, vidim, to valjda kad sam bila pojma. Pijana. Ja znam. I nije me stid. Samo pa će mi smijete. Čuj, da ja sad, Željko, hoćete vi prekinuti da. Ili ja da... Dobro, hvala ti Dubravka na ovom iskrenom razgovoru. Sad smo ušli u srč problema, ja sam stvarno bio spreman da vi ako prođete taj predbračni period, dobro, da živite sretno, ali vidim sada je došlo do velikih problema. Da, da. Ali Jaran pati, samo da znaš. Ne pati, ja znam. To znam, to sam jučer vidjela na njemu, ne, ali ne. Nije da je on sve upravo, ja da sve laže. Ne, da. Pa ti lažeš. Evo, pa ja nazovimo opata kvelju. Ma dobro, to smo već rekli. Dobro, pa. Jarane. Ja mene samo žao da dvoje ljudi, eto, koji su mogli sretno živjeti. I zato da opata kvelju nazovi. Još puno... Godina. Da kažeš da ti patiš, jel? Da. Meni je žao da ljubav koja ima sve manje u ovom svijetu gdje su ratovi i ubistva. Nema tu ljubavi. Da i tu ova ljubav umire. Tu ljubav je kod djepa ide. Ova ljubav je umrla između vas dva tako dragih i tako divnih osoba. Tu ljubav ide žao je kod djepa. Kako će mladi ljudi koji sada startaju u vezu, koji gledaju ovu emisiju, kako će ih to... pogoditi, obeshrabiti. Ja molim gledatelje koji su u ljubavi, u vezi, neka ih ne obeshrabi ovaj neuspjeh, ovi divni, dragi ljudi. Tu ljubav ide preko džepa, gospod Željko. I preko seksa po tvome, preko seksa, ne preko pa džepa. Pa i preko seksa. Dobro, a kad te voli, onda seks nije važan, to stalno govoriš. Evo ti kuja, sebi nije važan. A tebi meni je? Meni je, Bogman. Da. Pa dajte mi dopustite da završimo ovo. Okay. I zbog toga mi, zbog tih mladih ljudi koji se sada vole, proljeće, vrijeme, znači, ljubavi. Jarane, šuti kad ja pričam, molim. Dobio, i meni je žao zbog toga jer je proljeće, se mladi ljudi vole, da sada prisustvuje jednoj tragediji, ljubavnoj tragediji, kada ljubav, makar se željela probiti do srdaca Jarana i Dubravke, i ljubav nije uspjela, jer su tu ljudi napravili takvu barijeru da ni ljubav ju ne može prodati. Zbog toga mi se plače, zbog toga ne vjerujem više u svijet, u ljubav, poštovanje i prijateljstvo koje sam vjerovao do prije susreta Dubravke i Jarana. Neka mi Bog pomogne, neka mi neko da nadahnuće da vjerujem u tu ljubav usprkos ove tragedije koje smo noćas gledali i bili svjedoci. Ja zahvaljujem tebi, Dubravka, na poštenoj razgovoru, zahvaljujem i tebi, Jarane, na vrlo iskrenom i poštenom razglabanju o ljubavi. Puno vam hvala, nek vas Bog blagoslovi i hvala ti, Dubravka, na ovom javnju. Hvala laku i tebi, noć. Željko, laku noć, laku noć.